o velikom danu suda. Sveti Simeon Novi Bogoslov govori: u onaj veliki dan neće se tražiti od duše da li se ona molila, da li je postila, da li je izvršavala kakva dobra dela u životu. Ali zato će svaka duša brižljivo biti ispitana da li ima štogod zajedničko sa Hristom Spasiteljem. Da li ona ima karakternu osobinu Hrista Spasitelja? Mi smo pozvani da budemo molitvenici, trudbenici, da tvorimo dobro, ali ako se ne trudimo da izgradimo svoju karakternu osobinu, onda je sve uzaludno. Poučene su za nas i ove reči Svetog Simeona. Ja nisam imao dugotrajnih postova, niti sam provodio noći bez sna. Nisam spavao na goloj zemlji, niti sam druge trudove izvršavao, nego sam gledao samo na svoje nemoći i unižavao sam sebe. I Gospod me je spasao.